Poštovani prijatelji, moje ime je Dragan Jovanović, a vi pratite gusle.info. S vremena na vreme imamo ovako veoma lepe, impozantne i moćne profesionalne gusle iz profesionalne kategorije instrumenata. Radi se o dvoglavom orlu sa krunom, 4 ocila na prsima, ovo je znači Miloš Obilić, imamo Njegoša i imamo znači manastir Ostrog. Znači, čujemo malo kako ove gusle zvuče, jako dobro zvuče, zaista ko bude ponosni vlasnik ovih gusala, bit će oduševljen i izgledom i tonom i svime, znači ove gusle direktno na binu da idu ili da snima neko neki spot, ali i da realno gusle na njima, jako su dobre. Interesantno, znači veoma je stabilno guslanje. Znači, ko zna da gusla, zna da kada je velika figura na guslama, da to pomalo hoće nekad i da odvlači ton i samog instrumenta, s druge strane taj balans vezano za poziciju prstiju na struni i taj osjećaj neke sigurnosti, ovdje je zaista, da kažem, kao kod nekih veoma kvalitetnih automobila ili nekih malo manje kvalitetnih. Znate ono kad je auto leži na putu Ferrari. E, to je to. Pratite gusle.info i ne menjajte kanala.